U velikom sam problemu. Sviđa mi se profesorka engleskog već duže vreme. Dolazi u školu provokativno odevena i stalno mi namiguje. Kad god je pitam da dođe nešto da mi objasni, ona se nagne i izbaci svoje grudi samo da bih pogledao. Stalno sanjam da imam odnose sa njom. Da li sam ja demonizovan? Nisi ti, prijatelju, demonizovan što sanjaš da imaš odnose sa tom problematičnom ženetinom, nego si demonizovan što ideš u debilanu. Ti kad dođeš u debilanu, svašta može da ti se desi. Između ostalog da ti se nabacuje profesorka engleskog. Ako budeš nastavio da ideš u debilanu, ona će te pozvati na piće kod nje. Pa će onda kad popijete piće da skoči na tebe. A ti, pošto si demonizovan, ti ćeš s njom da se prevrćeš po krevetu. Da se preda. A pre nego što ti bude ponudila piće, ona će da upali kameru i da sve snimi. I da objavi na internetu. I da ti skompromituje za ceo život. Kao porno glumca. Bićeš kao Angelina Jolie. I Kim Kardashian i ona Severina. Razumeš? Tako da, na dobrom si putu da postaneš svetski poznati dijabolik i satanista. Kad ideš u debilanu. A i ona je videla da si ti buzdovan, razumiješ? Ne bi ona namagivala tamo nekom Peri ili Miki, ili vidi da su oni tunjavi, a tebe je prepoznala da si demonizovan. Demoni su joj rekli da si i ti demonizovan. Tako da nađe krpa za krpu. Tako da vas dvoje ste baš pravi par. Razumeš? S njom treba se spanđaš i posle da uđete u reality neki. Nastavnica i učenik. Šta da ti kažem, brate? Ako ti kažem da napustiš debilanu, ti nećeš me poslušati, tako da... Ništa, uskoro ćemo da damo čitolju u politiku. Kad pogineš. A engleski? Engleski... Ima brže da ga savlada. A misliš brže? Evo, doktor za muško-ženske odnose, doktor Stanković kaže da bi trebao da se družiš sa njom, da brže savladaš engleski. Slušaj, stručnjaka i nećeš pogrešiti. Ovo je šala, molim vas. U svakoj šali ima pola zbilje.